Dejan Dragojević! Moram tamo, ajde. Dejan Dragojević! Uks. Uks. Evo me. I sa Đoletom. E, ovako. Prvo ćemo o njegovoj ljepšoj polovini, o Aleks. Šta god Aleks da je radila ili nije radila i uradila, uradila je za sebe. Aleks je neko ko je ove godine ušao malo na način koji baš joj ne dolikuje, ali sabrala se u posljednjem momentu, ušla je u neki vinkl, u neki, kako se kaže, red nekih stvari, kako to treba da ide i počela je da se ponaša normalno. Bila ona tu neke stvari gdje je ispadala loša. Na kraju se dozvala pameti i ušla je u vezu sa Dejanom. Od tog momenta Aleks je uradila po meni jednu stvar gdje sam ja Nevenu napao najstrašnije. Zato što je ušla u priču sa Zolom u kres kombinaciju imala sa njim seks. Napao sam tu Nevenu i rekao sam da to nije u redu. Aleks nisam napao samo iz jedne stvari. Zato što Dejan nije Aleks rekao da neće biti sa njim u vezi. Dejan nije rekao da je njemu Aleks kres kombinacija i Dejan nije gledao Aleks kako je tebe gledao Zola. Iz tih stvari nisam ušao u tu priču. S druge strane, nisam pričao Aleks to što sam pričao tebi, nisam ni stigao da joj kažem bilo šta. Tebi sve sam rekao, zato sam ovo razdvojio tebe i nju, ali uradila je stvar isto kao što ti uradila. Znači, ništa to nije za pohvalu, odmah da znaš. Ali uradila je to. Došla mi je, rekla mi je stidljivo, me slagala, ja sam se poljubila, ja sam znao da ima tu više od toga, ali rekla joj, bit će klip, pa će biti nešto, kažem, ok, šta god da se uradila, uradila sebi. To što uradila, uradila je, rekla je, ništa se nije vadila, ni se šta čupala. Zamjeram joj što ne ulazi u vezu sa Dejanom. I rekao sam joj, budeš ušla bilo kako intervju priču sa Dejanom, a nisu u vezi, bit ćeš od mene najstrašnije napadnuta, najstrašnije. Neće još tet jedne sekunde. Jedno sam prešao prekih stvari, smatram da joj treba dati pravo za to. I rekao sam da te stvari više ne radi i da pokuša na način duže sa njim u vezu. Ako ne, onda neka budu prijatelji, ali bez maženja, spavanja u krevetu i dodirivanja. Ako ste prijatelji, budite prijatelji. Prijatelj sjedi ovdje, on nema to po krevetu, bff, mff, to zajebite. Bude li to radila, bit će od mene osuđena najstrašnije. E, tako to da znate. Ja ću njoj dati veliki budžet, samo za jednu stvar. Zato što je neke ljude, neke osobe i određen dio ljudi koji nas gledaju učinila srećnim. A to je zato što je ušla sa Dejanom u neku priču, bilo kakvu priču, ali ušla je u neku priču koja je neke ljude obradovala. Njena veza bilo da je kakve družne utjecka je neke ljude i tekako obradovala, a Dejana pretvorila u nešto što mi još nismo vidjeli. Pozitivca koja se smije, šali tu priču i tako dalje. I smatram, s druge strane, Aleks je pre meni jako korektna, ona je pre meni iskrena, sve mi kaže šta radi, traži od mene savjet, dođe kod mene, sve mi da, tako da, druga stvar, nju najviše ovdje poslije Mikija poznajem, majku joj poznajem, tako da sam ja s Aleks i tekako u odnosima koji su bliski i prisni, grešta Aleks i pravila Aleks raznorazne greške, ne proti mene, nego proti sebe. To ona za sebe treba da kaže, međutim, to je njena greška, to je njen izbor, tako da tu neću više da diram. O njoj toliko želimo sve najbolje, daću joj mali, daću joj veliki budžet. Uradila je mnogo loših stvari u životu, smatra da je ovo šansa da se opameti, da skrene, da ostane na pravom putu i da bude to što jeste. Njoj dajem veliki budžet. Dejan Dragojević, neko koga sam ovdje ja branio, pa bio ravnodušan malo prema njemu, pa ga nekad malo napadnem, a sam ga u suštini uvijek branio. I bio sam uvijek na njegovoj strani. Zamjerio sam mu mnoge stvari. Dosta puta sam se slagao sa Mikijem kada on bio u pitanju za neke stvari, gdje je Mikij bio itekako u pravu kada je govorio te stvari. Kada su Mikija pojedinci ili većina nas ovdje osuđivali da nije realna, treba bude pažnja, da treba bude tolerant i tako dalje. Dejan je na kraju ispevao i svi priča gdje je. Kad se vratio, kad je Dalili oprosti ušao sa njom u vezu, ja sam mu rekao tada najružnije stvari, rekao sam mu sve najgore što postoje na svijetu. Mislim da sam bio tada u pravu.
Biću sada iskren, surovo. Smatram da Dejan Dragović nije iskren kada je njegov odnos sa Sandrom nije iskren. Smatram da nije iskren 100% sa njim u toj priči. Smatram da nema razloga da ne ulazi sa njim u vezu. To što moja sumnja je ta ulaženje u vezu. Ta ulaženje u vezu i... Pa zato što on Alex zove Sandra. Alex. Taj odnos sa Alex mi je jako sumnjiv. Mislim da nije se dao 100%, mislim da ima neku... Ja razumijem njegovu branu, ali mislim da bi bio i te kao što ja da kaže, ovo je žena koja vjerujem, ovo je žena s kojoj sam vezao, žena koja sada volim. Smatram da je to treba da kaže muškarac. Ja govorim moje mišljenje. Jer ipak si imao sa njom seks. Kad si imao hrabrost nakon duže sa njom seks. I da ima sa njom seks, drugi dan poslije te priče, ima onda hrabrost duđeš u vezu. I smatram, sve do momenta dok ne uđe vezu i ne prizna tu vezu sa njom, da je to... Drugi dan koji je bio, ne znam. Drugi dan, ko su bili drugi dan. Dobro, družimo se mi, već duže se mi... Dobro, družite se vi, da, ali ja govorim o intimi. Ponedljak je bila izolacija, znači utra, drugi dan. Ja govorim za izolaciju, kad se poslali prisutni. Smatram da je to s svoje strane hrabro, jer si preskoko neku agoniju koja je ovdje bila i u kojoj si ti bio, a smatram isto tako, Dejane, da treba da imaš muda da kažeš da ja ovu djevojku priznam kao djevojku, ja sam nju u vezi. Sve dok ne bude što rekao, smatram da tu nešto muljaš, da radi stvari koje nisu časne i poštene, da radi stvari koje nisu tebi na obrazu. Ja mislim, tebi je to okej, mislim da ona tu gubi, da ona tu najveći gubi. Sutra, s druge strane, 90% djevojaka i nas ovdje za Dejanu govorio da je Alex sa njim samo da bi imala kadar. Da bi oprao i sa te strane treba duže sa njom vezu. Ovdje ima milion razloga duže sa njom vezu da bi oprao nju. Dakle, ovdje mnogi govore da je s tobom u kadru, da je vaka, da je nakva, da ovo, da ono. Mislim da ti kao neko ko je voli, ako je voliš i ako ti je draga, da treba s te strane da je braniš. I da staniš iza nje. Muškarci iza toga stanu. Mislim da nisi stao iza nje kako treba, sumnjam u tvoj odnos sa njom, mislim da nisi iskren, smatram da to nešto iskreno. Jer ako si imao sa njom odnos prije 6 dana, prošlo je 6 dana, više ne znaš šta se čekate. Šta se čekaš? Vi ste okej, ne svađate se, odgovarate, mazite se, zajedno ste u krevetu, zajedno ručate, nosite jednu izolaciju, ne bi više radilo, šta treba da uradi da bi rekao da mi smo u vezi. Ja to više ne znam. Ako misliš da to nije u redu, onda nisi trebao da ima sa njom seks. Seks koji ste imali dajem vam za obavezno da budete u vezi. I se raziđite. A ne, vi ste bff prijatelj, što ne razumijem. Nisam ja rekao da sam ne, ne, bff. Ja kažem to. Ja nema potrebe niti da trčim, niti ona trči bilo gdje. Okay. Naš odnos se razvija kako okay. Se odnosi. Što se tiče ja tebe, okay. Ne ja, tebe kao lično ne, ne, tebe. Ja uopšte, to. Bilo koga ovdje, smatrate da smo u vezi. Što se tiče naši rješavanja ne, nekih ja stvari, mi sad da ustanem da bi ja nekom tu počistio misli bilo što. Ja sam svima vama folirant od početka, od kad sam ušao u reality, ja do dana danas i vjerojatno ću biti narednih 5 mjeseci. Dejane, to nisam ja rekao, Dejane. Nema, ja. Dobro. Dejane. Ja nema potrebe, ako mogu da završim. Može. Ja nema potrebe ovdje više ni da uskajam, ni ustajem, da skačem, da ja tu sad nekom ovdje prezentujem bilo šta, da se ja borim za reč, da ja nekom pokazujem. Kao što je rečeno, neka dela govore više nego što će govoriti reči. Reči moje, mislim da su prazna puška, ja sam svoje reči potrošio u ovih 5 mjeseci koliko sam mogao i više reči nemam potrebe da govorim, pokazivat će dela. Ona najbolje zna moje dela. Da. Ljudi koji prate s polja znaju moje dela, tako da ja nemam potrebu da sad da bi ja tebi rekao da bi sad ja nekom tebi promijenio mišljenje bilo kome. No mi interesa. Pričao sam 5 mjeseci, ustro sam se sam sebi na glavu zbog reči, više ne pričam nego pokazujem. Tako da što se mene tiče, kad mene vide mogu da me mutiraju i neka gledaju, bit će im jasno sve ostalo. Slažem se što je Dejan sad rekao, ali Dejan je sada pričao, tad imao riječ, on imao djela. Sad imaš djela, za djela možeš imati riječ. To je velika razlika. Da, ali ne treba samo riječi, neko drugi činio djela koja si ti kritikao. Ti nismo nikakva djela. Ti su bio čist kao sunce. Pustite, ne moj miješat babi žele. Ovdje imaš djelo iza koga treba da staneš. Ja stojim iza kog djela. Ovdje imaš odnos sa djevojkom koju voliš, koja ti je draga, neš da uđeš u vezu. Ne mi razumu čega se ti za vezu. Za vas smo u vezi? Ne, za mene nisu u vezi. Ne, ne. Za mene nisu u vezi. Šta treba da su u vezi? Ne, za mene su u vezi. Ne, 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 tako. Zna se kako je vezi. Zna se kako je vezi. Zna se šta je vezi. Zna se šta je vezi. To je lično moje mišljenje. Imam pravo to da mislim. Ja smatram da tu nisi iskren. Ljudi mogu da misli svako doći. Svak misli svako doći. Svako ima pravo da misli. Od mene ti je mali budžet dok te stvari ne istraš na čistac. Rekao sam, nije sam dao veliki zbog toga što je poznajem i zbog toga što je neko ko je usrećio
nekog. A ona može da bi neko usrela za ovo, da bude i te kako usrana iza vrata, da je nopere ni do nešta. Ne može, ja sam rekao kada sam stupio... Završi sve od tebe. Ako mogu samo malo da ne bude sve u isti glas, stvarno me to nervira. Ja sam rekao da ja kad budem stupio u bilo koji odnos, to će biti iskreno, ja ne želim da povredim nikog sa te druge strane. To da li će vama biti prebrzo, prekratko rečeno ili nije rečeno ili je ne znam šta. Ja nikog povrediti neću. Nevena ne može da poredi svoj odnos sa Zolom i sa mnom. Ja Zola nisam. Ja drugačije posmatram ženski rod. Tačka, kraj, uzvičnik i ne znam šta više da kažem. Niste me shvatili. Ako sam napao, samo ja sam regnač, ja sam ko fino. Ja razumijem sve. Ali emocijno pocepan ne bi drugi dan. Ja pričam, odlično pričam. Znači, ja nisam budala. Znači, ja kažem realno, ako sam napao Nevenu i Zolu, nisam napao, rekao sam što je nisam napao. Zbog toga što je on bio takav kakav je bio. Ja to opravdam. A prošlo je 6 dana gdje možete debelo sve da razmisliš i da kažeš neke stvari. Samo sam to rekao. I rekao sam, neću rezvez da nisu, čutim, nikog ne kritikujem, čak sam za njihovu vezu i stojim tu sa strane. A smatra da on muškarac, da on treba da povuče taj potez, jer on je jeban, on je jebao. To je velika razlika. On je prošli bio jeban, sad je on jebao. I sutra da on izađe zvezdu, što go boli ga izpriči, boli ga kore. Ona reće, jebala se zbog kadra, pogledaj kurvetne, pogledaj šta rada. To nju čeka. O tome ja pričam. A on drži taj ključ. Ne od tebe, ne od tebe, nego... Ne može ni od kog to da je čeka, niti će niko imati pravo to da kaže, zato što ono ka čemu idemo mi ne može niko da kaže. Dejane, pa sad još stižu pitanja, da si sanji zbog kadra, da si Dalina kopija. Ko priča? A ko? Ko priča? Ko priča? Ko priča? Pa Dejane, zaštiti te priče. Daj, pusti me ti. Dejane, zaštiti te priče. Šubljik priča, svako ko priča, ja ću mu odgovoriti trostu pro gore. Kako? Svako ko bilo šta bude rekao, evo ja odmah sad, u sekundi mi treba. Šta, ko da ja za 5 mjeseci nisam mogao da vitlam ovde, da pravim helikoptera? Mani me toga, ako sam izabrao osobu s kojom ću da plovim ka nečemu, kruzirat ću. Neću da palim motore zbog vas. Ko nije dobio? Bravo, E jebi ga, neko mora da se buni. Neko mora da se buni.